Pozdrav ljudi, u jednoj teškoj utakmici uspeli smo da pobedimo Crnu Goru sa 3-1 i da se tako manje više plasiramo na Euro koji će se sledeće godine igrati u Nemačkoj. Pa ćemo danas pričati malo o toj utakmici, ali i dotaći se teme da li smo mi zaslužili Euro. Igor sa IM analiza je rekao da mi nismo zaslužili Euro, pa ću se ja dotaći danas da li jesmo ili nismo. Pogledat ćemo sve utakmice naše reprezentacije i otprilike doneti neki zaključak. Naravno, pričat ćemo o ovoj temi još dosta i u narednom periodu kad se malo ohladi ova stvar i kad se na kraju ipak završe kvalifikacije. Ukoliko ste prvi put na ovom kanalu, moje ime je Marko, ovde pričamo o domaćem fudbalu, repka je glavna tema, tako da ukoliko vam je to zanimljivo, kliknite subscribe kako bismo zajedno pratili naš fudbal. Vi već koji ste dugo tu, da li ste zadovoljni na kraju kada se sve sabere, da li je ovo okej? Okay? Ajde idemo prvo da pogledamo samu utakmicu. Ako pogledamo, dobili smo na kraju sa 3-1, bilo je dosta teško, poveli smo rano u 9. minutu i zaista je delovalo da možemo da lako dobijemo tu utakmicu, što je negde i pre utakmice bila moja ideja. Međutim, povukli smo se potpuno neverovatno. Čak i kad sam gostovao na Adriatic podcastu, bilo je upravo to pitanje, da li smo se mi povukli ili su nas oni naterali da se povučemo. Meni je imalo smisla da jedno 5, 6, 7 minuta igramo oprezno, obzirom da smo protiv Mađara vrlo brzo ispustili to izjednačenje koje smo imali, pa mi onda bilo možda logično, ok, ajde, hoćemo malo da smirimo situaciju, da spustimo tempo. Međutim, to je predugo trajalo, mislim da nekih 20 minuta smo bili u podređenom položaju, nismo uspevali da dođemo do lopte i ono što je meni bilo nepojmljivo, nismo prilazili njihovim igračima. Ako pogledamo statistiku, nije tu bilo, ne znam nija koliko faulova, nije tu bilo, na kraju smo, eto, ipak 18 i napravili, ali utisak je da smo morali da budemo agresivniji, da smo trebali više da ih pritisnemo, da mi nismo ni pokušali da im uzmemo loptu. Otud stigla je i jedna kontra u 38. minutu. Naime, mi smo u tom periodu čak i imali inicijativu, čak smo bili i opasni, delovalo je da možda možemo mi da dođemo do još jednog gola, ali je Mladenović baš bez veze izgubio loptu nakon nekog kornera, došla je lopta do njega na nekoj polovini terena, umesto da kao neko ko je tu osigurač, zadnji igrač, da odigra sigurno, da ili pošalje dugu loptu ili pošalje loptu out, on je pokušao rizičan pas ka prvom slobodnom igraču, pogrešio je, Crnogorci su uzeli loptu, mislim da je Marušić gurno do Jovetića, koja je majestralnim šutem izjednačio. I eto, došli smo u situaciju da na poluvremenu bude rezultat 1-1. Počelo je drugo poluvreme, videlo se, Pixi ubacio svoje najbolje igrače, Kostić i Sergej Milinković-Savić su zaigrali, nisu bili od starta u prvih 11. Odmah se osetilo da igramo bolje, Sergej je odigrao jednu zaista dobru partiju, napokon možemo kažemo jednu odličnu rolu da je odigrao, lepo je dirigovao napadom, bili smo tu negde, ali čak i u tim nekim momentima do nekog 60. minuta nisam bio siguran da ćemo to lako dobiti, jer videlo se da se Crnogorci dobro brane, a da i tekako znaju brzo da razviju kontru i da pokušaju što je brže moguće, što i jeste bio njihov glavni plan, da doture loptu nekako do napadača i da onda eventualno na neku kontru urade nešto više. Na kraju, ako pogledamo, uspeli smo da postignemo čak i dva pogotka. Prvo je u 74. Mitrović na asistenciju Dušana Tadića. To je naš dvojac koji zaista ne znam šta ćemo kada oni odu. I onda Dušan Tadić, vratio mu je Mitrović asistenciju nakon jedne greške, 3-1, i tu je manje više bila završena utakmica. Ako pogledamo statistički, 64-38, imali smo loptu u nogama, definitivno smo bili bolji rival. 19 šuteva, čak 7 u okvir gola, 9 su imali Crnogorci, a 3 od tih šuteva su završili u okvir gola. Sada se postavlja pitanje da li smo mi zaslužili da idemo na Euro. Jer pogledajte, koliko god da smo mi strahovali, koliko god da smo bili i negativni i dosta loših komentara i dosta ljudi i danas mi je pričalo kako, eto, nije im više ta gušt kada gledaju reprezentaciju, nema tog žara, izgubili smo taj kult potpuno, ali kad pogledamo, statistički smo bili dobri, pobjedili smo 3-1 i ono što je Pixi rekao, polako ljudi, 90 minuta se igra utakmica. I s tim moram da se složim i jednostavno pokazali smo da u dve utakmice smo bolji od Crne Gore. Dobili smo ih 2-0, 3-1, 5-1 sve ukupno i zašto mislim da smo zaslužili Euro?
Pa, prosto, bolji smo od Crne Gore. Ajmo da pogledamo naše utakmice, to će nam malo pomoći da steknemo neki utisak kako smo mi u stvari igrali, jer ovde ako pogledamo prvu utakmicu protiv Litvanije, dobili smo 2-0. Ovde se nijednog sekunda nije dovodilo pitanje ko će pobediti u ovoj utakmici, bio sam na utakmici, ali ne možemo da kažemo da smo bili briljantni, čak šta više, i mučili smo se, držali smo mi loptu na sredini, ali nismo bili nešto bog zna kako konkretni. U drugoj utakmici, ključna utakmica u ovim kvalifikacijama i definitivno utakmica koja nas je izbacila na Euro, jeste pobeda u gostima protiv Crne Gore i protiv direktnog rivala, jer mi smo se tu u stvari pokazali da smo bolji od Crnogoraca. Istina, ni ta utakmica nije delovala, bog zna kako, čak šta više, bilo je dosta problema, dosta izgubljenih lopti, napadali su nas, pretili su nam, uspeli smo bukvalno na individualni kvalitet, ako se ne varam, dva gola Vlahovića na kraju i uspeli smo da ih dobijemo i da napravimo faktički razliku. Onda, ako pogledamo i ostale utakmice, s Bugarima 1-1, jesu nam falila tri napadača, ali svo dužno poštovanje, to su Bugari, to je jedna od najlošijih reprezentacija trenutno u Evropi. Mladen Krstajić je tamo selektor. Nažalost, moramo da zaključimo da Krstajić nema nekih trenerskih kvaliteta, jer očito ne ide mu, ali ajde, da ne pričamo o njemu. Jedva smo u 90. nekom minutu izvukli bod. Opet i ovo može da nam puno znači. Dva puta smo poraženi od Mađarske i pobedili smo Litvaniju pred ovu utakmicu. Bili smo bolji od Mađara u dobrom delu meča. Utisak je da smo zaslužili minimum dva boda iz te dve utakmice, ali ih nismo osvojili. Pobedili smo Litvaniju 3-0 u 20. nekom minutu, tri gola Mitrovića, onda su posle u drugom poluvremenu uzeli malo loptu, dali su nam čak i gol, ali ajde da kažemo da je to jedna od utakmica koju smo najlakše dobili. Tu protiv Litvanije 1-3 u gostima i onda ova utakmica protiv Crne Gore gde smo zaista strepili. Ako pogledamo prve dve slabe, treća možda i najlošija ubedljivo, protiv Mađara smo bili ok, ali nedovoljno ok. Dobili smo Litvaniju lako i sada dobili dosta teško Crnu Goru. I ako pogledamo, znači 14 bodova ima Mađarska, mi imamo 13, Crna Gora 8, Litvanija 6, Bugarska 2. Šta to znači? Mi sa bodom 19. 11. protiv Bugarske 100% idemo kako god da budu ostali rezultati. Ukoliko ne daj Bože izgubimo i to, Crna Gora će u tom slučaju morati da pobedi i Mađarsku u gostima i kod kuće Litvaniju, što opet nisam baš siguran da može da se desi. I sada ono glavno pitanje, da li smo zaslužili da idemo na Euro? Jesmo. U ovoj grupi jesmo. Da li smo bolji od Crne Gore? Apsolutno smo bolji. Ne može niko da mi kaže da su Crnogorci u dvomeču sa nama pokazali više nego što smo mi pokazali. Nisu. Apsolutno nisu. Zasluženo smo otišli na Euro. Da li smo trebali ranije da odemo na Euro? Pa možda smo i trebali. Ali ako pogledamo gde smo mi mogli više bodova da uzmemo, pa mogli smo da uzmemo više bodova u dve utakmice. Primera radi protiv Mađara. Ajde da kažemo da smo uzeli jedan bod. Jedan smo zaslužili kako god okreneš iz te dve utakmice. To je jedan bod iz dva boda protiv Bugarske koja smo trebali da uzmemo. Ali ok, igraš u gostima, u takvim okolnostima na kraju i to je realan rezultat. Znači, ako pogledamo našu igru, jedan bod bi još trebali ovde da imamo više, odnosno da imamo 14 bodova, Mađari bi u tom slučaju imali 12 bodova i faktički mi bi imali lepu priliku da se borimo čak i za prvu poziciju. Tako da, da, utisak je takav kakav jeste, da li ima gorčine u našim ustima? Ima. Da li smo zaslužili Euro? Apsolutno jesmo. Ako uzmemo u obzir šta se sve još dešavalo u Savezu, koliko problema i Piks ima na relaciji sa Savezom, koliko se on i Nedimović prepiru i preko novina, pite Boga šta je to kad se sretnu uživo, kad se javno prozivaju. To se sve odražava na reprezentaciju. Prazne tribine takođe. Jednostavno, kad se to sve zbroji, ja sam zadovoljan sa onom. 3-. 3-, okej. Okay. Uspeli smo se plasiramo, stvarili smo taj cilj, imamo još jednu utakmicu, ajde, da ne bude, pošto ajde, postoji još neka teoretska šansa da ne odemo na Euro, ali to je to. Ajmo da vidimo šta ćemo dalje. Što jeste glavno pitanje, na koje ću pokušati da dam odgovor u nekom od narednih klipova, ali ni tu nam se ne piše dobro. Nemamo igru, prosto dosta grešaka, pre svega u defanzivi, dosta grešaka na sredini terena. Ja se slažem da naša odbrana nije dobra, ali puno pravimo grešaka i otežavamo toj odbrani situaciju. Videli smo kad je došla dobra postavka odbrane, kada je došlo da odbrana igra svoje, koliko je Pavlović
pokido njihove napadače. Nisu mogli da dođu do lopte. Kada je odbrana trebala da odradi svoj posao. Ali kažem nešto više o tome u nekom narednom klipu. Ako već niste, ostavite komentar, pa se vidimo uskoro. Pozdrav ljudi!